što zapravo... Šlag na emisiju. Da, šlag na emisiju zapravo slijedi. Sve su mi došli na buku i ovo napravili zato što Nikolija ima nešto da vam saopšti. Mama, ja sam trudna. Molim vas, kocku i šećer. Šećer i vodu. Kocku i šećer. Kocku i šećer. To nije veliki šok. Kocku i šećera i vodu, molim vas. Čekala sam ovako kao reality teatralno ti saopštim.